001 hier. 117 kommen. Ne. 117 kommen. Hallo! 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 Sind Sie doch lauter, Mann. Ich verstehe kein Wort. Hallo! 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 Verdammt nochmal. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Da li vaša deca idu u školu? Pa jedno samo ide u škola, ove drugi ne. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina. Osnovno obrazovanje je obavezno. Zašto ne idu u školu? Evo, ne znam Bogom. Pa će da stavim još 2 deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ne ova, ne. Ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu i ovaj sin moj, više niko neće da ide. Jesi, Paligoriću, sunce ti jebem. Dobar dan, gospodin Popara. Sam zakasnio. Tu smo, radimo. Dobar dan. Hoćete li da sednete? Neću. Hoćete li piće? Ma neću. Hoću rešenja ako ga niste sjebali i izgubili. Izgubili? Kod nas igla ne može da se izgubi, gospodin Popara. Otkud vam ta misla? Otkud mi ta misla, otkud mi? Što 6 meseci ne mogu da ga dobijem, čoveče. Aman bre, 6 meseci. Za 6 meseci ljudi u svetu dignu 6 kuća sa 60 spratova. 6 majki nesposobni jebem. Seki, slušaj, kupi školor televizor za njimu, braderu, imam, ej! Mrš! O, jebo si mu kevli. Sopa iz kesice. Odvratno. Sad si mi upropastio apetit. Pa šta si jeo, pička ti mat? Pa da posti, znaš, mamu ti jebem? Pa da sreda, pa posti, pa da si pravoslavac? Mršt, majke ti ga nabijem, jebem ti rasu. Plati to, zadrži dete i da se više ne vidimo, ne sređamo i ne tužimo. 51.500. Čega? Evra. Ja trenutno mogu da vam dam kurac, a za ostalo ćemo da se dogovorimo. Jeli, kume, a šta misliš ti, jel ona pirgala po celom telu? Ajde 20 marke da jeste. Mnogo. Da? Hteo sam da vas pitam. Pitaj. Jel bi smio nekada da izvedem Sofiju? Reci mi gde živiš da ja dođem da te izvedem. Ma na klizanje, mamu ti jebem, onu nenormalnu. Šta je bre, pedero, šta se mrštiš bre? Znaš ti ko sam ja bre? Pa ja sam Džomla bre, ja sam voždovac bre. Poći se ti isprangijam pičko zelena bre, a? Joj, jebaću ti kevu.